tranquilo, da objasnimo, da čuju. Dobro večer, želim da vas pozdravim u ime udruženja Dosta je bilo Vesna. Dobro nam došli na tribinu povodom smanjenja penzija koje smatramo da je neustavno i nemoralno. O tome ćete kasnije dosta čuti. Ja ću samo da vas pozdravim i da vam kažem da je, izvinjam se, da je naša borba, mogu tako da nazovem, dobro počela. Danas smo već čuli vesti da će možda i da izborimo da se ovo bude kako treba, pa o tome kako možemo da se spasimo i da popravimo situaciju i da spasimo naše neustavno smanjene penzije, čućete od predsednika udruženja Dosta je bilo, Saša Radulović. Pre toga da vam se predstavi i Zoran Nikolić, Deki nas predstavlja u Pančevu, on vodi organizaciju u Pančevu, a Zoran Nikolić je zadužen za Vojvodinu, je poslanik, odnosno odbornik u Gradskoj skupštini Novog Sada, pa možda i onda se kratko predstavi da vas podam. Dobro večer. Zadovoljstvo mi je što vas vidimo u velikom broju. Ja sam Zoran Nikolić, kako je rekao Saša, odbornik u Skupštini grada Novog Sada. Juče sam zvanično postao član pokreta i to mi je bilo onako zadovoljstvo. Danas sam prvi put bio u Skupštini grada Novog Sada, ispred pokreta Dosta je bilo, tako da mogu da vam kažem da se dobro osjećam i drago mi je što sam ovde večeras sa vama. Hvala. Hvala Zorane. Hvala prvo što ste došli u ovolikom broju, napolju je kiša, baš nikako vreme, pa izašli ste iz svojih kuća, to je jako lepo. Pričat ćemo o penzijama i o ekonomskoj politici vlade. Jako je bitno da javnost zna šta se dešava u financijama Srbije i koliko su štetni potezi koje vlada vuče. Za početak ću reći nešto ovo jako važno. Nije Aleksandar Vučić napravio ovaj sistem koji imamo danas. On potiče od ranije, on je počeo da eskalira, odnosno postao je sve gori i gori od 2008. godine pod vlašću Tadića. On je cementirao taj partijski, tu partokratiju. Ona je značajno porasla, Aleksandar Vučić je to preuzeo, ljudi su se nadali da će uvesti red. Zbog toga je i dobio dosta glasova, međutim, nažalost, ništa od toga nema, nigde se ne uvodi red, ni to nemo sve dublje i dublje problema. Suština problema Srbije je partokratija. Znači, u našem javnom sektoru radi 700.000 ljudi. Tu je obrazovanje, tu je kultura, tu je administracija, zdravstvo, ali takođe i javna preduzeća i administracija, znači to je ceo javni sektor, 700.000 ljudi. U tom javnom sektoru imamo oko 15%, najmanje 15%, partijskog viška, koje su stranke ugurale u javni sektor na izmišljena administrativna radna mesta, na koja dolaze uglavnom sa kupljenim diplomama, sa koje kakvih univerziteta u Trsteniku ili Novom Pazaru, i praktično imaju velika primanja na teret svih građana Srbije. To je partijska mašinerija svih strana, znači ne samo SNS-a. I nekako interesantno, kako dođe nova stranka na vlast, ona se ne otarasi onih prethodnih, nego samo dodaje se. A razlog za to je očekuju da će i oni da padnu sa vlasti jednog dana, pa da ne izgube taj posao, jel? Pa se svi nekako čuvaju jedni sa drugim. Ta partijska mašinerija radi kako u Republici, tako i u pokrajini, tako i u svim lokalnim samoupravama. Niko ne može da dobije posao na osnovu onoga šta zna, nego isključivo preko partijske linije. To se zove negativna selekcija. Dolazi do toga da nam najgori dolaze na površinu. E, znate koliko nas to košta godišnje? Milijardu evra. Tih 15%. Tako je. Znači, nije javni sektor parazit. Nisu nastavnici paraziti, nisu lekari paraziti. Nego je javni sektor napao partijski parazit. Samo na njihove plate godišnje trošimo milijardu evra. To je razlog za deficit. Nakon toga stranke se finansiraju i preko burazerskih firma. To su firme koje potpisuju štetne ugovore za javna preduzeća s kojim potpisuju ugovore, imaju nameštene tendere, preko toga se izvlače stotine miliona evra godišnje. Onda te firme takođe uzimaju kredite od paradržavnih banaka. Znate, Metals banka, Razvojna banka Vojvodine, Agrobanka, Univerzal banka,
Znači, to su sve propale banke i znate ko ih spašava? Svi mi. Do sada smo preko milijardu evra potrošili na spašavanje tih banaka. Znači, lupež preko partijske linije dobije ogroman kredit, optereti neku imovinu, uglavnom privatizovano preduzeće, taj novac se izvuče preko nekih offshore kompanija, ode van zemlje i firma se gurne u stečaj. I na kraju ceh plaćamo svi. Treći deo, jel znate koliko trošimo na subvencije godišnje? Subvencija je poklon. Ovo dajemo ovim, recimo, stranim investitorima 10.000 evra po radnom mestu, 5.000. I oni nama daju radna mesta za jeftinu radnu snagu. Milijardu evra godišnje. Za subvencije, poklone, stranim investitorima. E sad, s druge strane, je znate koliko je Vučić uštedeo protiv ustavnim smanjenjem penzija? 210 miliona evra na godišnjem nivou. Smanjenjem plata je uštedeo, pod navodnicima, 300 miliona evra. Znači, s jedne strane imam partijsku mašineriju koja košta milijardu. Imam subvencije koje koštaju milijardu. Imam ovu burazirsku ekonomiju koja košta stotine miliona evra. Imam propale banke koje su nas koštale preko milijardu, a on spašava Srbiju smanjenjem penzija. Pa mislim, jednostavno, čisto matematički, to je očigledno besmisleno. Znači, to nikako ne može biti. Ne želi da reže tamo gde njega boli, odnosno gde boli partijsku mašinu. I ono drugačije političku organizaciju i nema. Ako ljudi nemaju mogućnost da se uglave negde u javni sektor, ili da potpisuju neke štetne ugovore sa javnim preduzećima, neće ni da rade za političku stranku, jer to im je interes. Zbog toga su tu. Kod nas su isključivo volonteri, mi želimo da promenimo sistem i da napravimo jedno zdravo društvo. Zdravo društvo ne može sa partijskim parazitima. E sad ste čuli, juče je najavio da će možda da poveća plate penzije. Jeste, to vam je sad otprilike ovako. Prvo, nije povećanje, nego treba vratiti ljudima oteto. Znači, to bi recimo bila prva stvar. Druga stvar je, javno mnjenje pokazuje se da mu pada popularnost. I znate, vi možete i uspostaviti medijski mrak i kontrolisati šta se pušta preko medija i obmanjivati javnost, ali ne možete, znači možete sve ljude neko vreme obmanjivati, možete i neke ljude sve vreme, ali ne možete sve ljude sve vreme, znači to jednostavno ne ide. I negde to puca i polako puca to, pošto ljudi gledaju oko sebe, recimo ne morate meni da verujete, osvrnete se oko sebe i gledate ljude oko sebe, da li vidite ikoga kome je dobro? Da li vidite ikoga ko može da dobije normalno posao bilo gde? Znači, da se javi na neki konkurs i da na osnovu onoga što zna dobije radno mesto. Toga jednostavno nema. Kad to počnete da vidite negde, onda verujte Vučiću, nemojte da verujete meni. Verujte svojim očima. Šta se dešava? Zašto ovo sad najavljuje? Prvo, očigledno je da ove akcije koje se preduzimaju daju efekta i da mu polako pada popularnost i ovo prenemaganje preko televizije više ne funkcioniše. I vidi da gubi popularnost i nešto će morati da uradi po tom pitanju. Drugo je, mi smo podneli ustavnu inicijativu Ustavnom sudu da proglasi smanjenje penzija protiv ustavnim. Postoje neke indicije da će Ustavni sud do kraja godine da razmatra. Tako da, očigledno se stvara dobar pritisak da ga natera da vrati ovo što je uradio. Popularnost pada, očekuju se lokalni izbori negde pred kraj godine, možda i na proleće, i onda je to sad političko natezanje. Ono što bi on hteo da prikaže je da je situacija u budžetu sada dobra, odnosno da su se neke kao stvari, zamisli, smanjio penzije 3 meseca, četvrti sada, i popravila se situacija u budžetu. Ja bih voleo da je to tačno, nažalost nije tačno. Ono što se desilo je, smanjena je potrošnja i padaju poreski prihodi. Inače, Vučić je do sada, otkako je došao na vlast 2012. godine, 4 puta sproveo fiskalnu konsolidaciju, ovo sad sa penzijama je 5 puta. Već ste se naslušali toga sigurno, fiskalna konsolidacija. Oni dođu i kažu, e sad ćemo kao da uvedemo red, da uradimo teške stvari, onda će biti bolje.
pa uradi jednom, pa ne da rezultat, pa uradi drugi put, pa treći put, pa četvrti put, i ovo je peti put. Da vas podsjeti malo, pošto ljudi kod nas brzo zaboravljaju. Prvo je njihova ideja smanjenja deficita. Jel? To je razlika između prihoda i rashoda. Trošimo više nego što zarađujemo. Njihova ideja smanjenja deficita ide ka tome da ako povećamo poreze, jel? Bit će više prihoda u budžet, smanjimo rashode, jel? I onda će deficit biti manji. To je ono što pokušavaju da objasne građani. I kako im ide? Prvo je Dinkić radio rebalans budžeta 2012. godine, gde je podigao PDV, ako se sećate, sa 18 na 20%, spustio rashode, šta smo dobili? Smanjila se potrošnja, pa se smanjila proizvodnja, pa se smanjili poreski prihodi i dobili još veći deficit. On je promašio na prihodnoj strani za 150 miliona evra u poslednja 4 meseca te godine. Znači, povećao poreze, pali prihod. Pa je onda radio budžet za 2013. Pa je podigao porez na imovinu, pa su dignute neke akcize, ako se sećate, pa je promašio na prihodnoj strani za milijardu evra. Pa je radio rebalans budžeta za 2013. godinu, pa je promašio na prihodnoj strani ponovo za 300 miliona evra. Pa je Mali Krstić radio budžet za 2014. godinu, pa je podigao PDV, ako se sećate, sa 8 na 10%. Pa je smanjio rashode i šta se desilo? Promašio na prihodnoj strani za 350 miliona evra. Postoji jedna jednačina bruto društvenog proizvoda koji se uči u makroekonomiji, koja kaže, dignete poreze, smanjite proizvodnje koja dovodi do manjih poreskih. Mi možemo da testiramo tu jednačinu koliko god hoćete puta, ona će uvek biti ista. Jednostavno ona tako funkcioniše. Sad je uradio najgoru stvar od svih, smanjio je penzije i smanjio je plate. Šta je problem kod smanjenja penzija? Pa ogromna većina penzija ide u domaću potrošnju. To vam je direktna podrška bruto društvenog proizvoda. Znači, ne na uvoznu robu, nego na domaću potrošnju. I od penzija ne žive samo penzioneri, nego, nažalost, žive i njihove porodice. Zato što su deca bez posla, zaista je teško, gde god bude. Vi ste time direktno potkopali domaću potrošnju. I doveli do još većeg problema u budžetu. Znači, tim metodom ne možete zakrpiti rupu. Znači, to jednostavno tako ne može, niti će se tako stvar popraviti. Situacija u budžetu je još gora, i on najavljuje sad vraćanje ovoga zato što vidi da plaća političku cenu svoje nesposobnosti i treba da je plati. Sad, oni koji hoće opet da ga zamene su oni koji su bili pre. Meni je žao, ali to neće moći da. Znači, stranke koje su bile pre na vlasti su i dalje na vlasti, recimo u pokrajini, u lokalnim samoupravama. Oni bi hteli da rade isto to, možda malo kulturnije, jel? Možda nam neće prekidati tribine. Pre par dana su nam u Futogu prekinuli tribinu, pa smo se vratili ponovno. Mi smo pristojni ljudi, mi se ne tučemo. Kad neko dođe i pravi haos, mi lepo kažemo dobro, odemo, ali se onda vratimo. Pa sad ne znam kome će da dosadi. Mi ćemo se uvek vraćati. Problem je što sve partije u Srbiji parazitiraju u ovom sistemu. SNS nije različit od ostalih. Samo su malo bohatiji nego ovi ostalih. Svi gledaju kako da se uglave negde u javni sektor. A to su, na kraju, naše pare. E sad, šta treba raditi, odnosno šta u stvari znači reforma? Reforma je, treba da predstavlja reč za uvođenje reda. Nama treba da uvedemo red u sve segmente društva. Šta to znači u javnom sektoru? Po javnom sektoru je potrebno otpustiti partijski zaposlen višak na administrativnim radnim mestima. Ponovit ću, ne govorim o lekarima i nastavnicima i radnicima u javnim komunalnim preduzećima, govorim o partijskim kadrovima na administrativnim radnim mestima. Kako se to radi? Pa ne prave se spiskovi po kafanama, nego se, među vama ima dosta penzionera, vi znate i neko vreme kad je bilo nekog reda. Uradi se sistematizacija radnih mesta. Pa se za svako radno mesto zna šta je učinak, odnosno šta čovek koji na tom radnom mestu treba da radi. Pa se ima sistem kojim se meri radni učinak. Pa oni koji ne mogu da zadovolje to, moraju da napuste javni sektor. Tako se uvodi red.
To nije neka komplikovana operacija. Kad sam bio ministar privrede, ja sam to uradio i u ministarstvu i u svim agencijama koje su nadležnosti ministarstva privrede. I zamislite šta se dešavalo. Sami odlaze. Recimo, u agenciji za privatizaciju imaju plate duplo veće nego u ministarstvu. Oni su bežali iz agencije za privatizaciju u ministarstvo energetike kod ministarke Mijatović. Na duplo manju platu. Zato što je tamo mesto sigurno. A ovde su već morali da nešto rade. I na taj način kad postavite sistemom, sam sebe čisti i ovi ljudi otpadaju. Naravno, oni ne bi tako da rade, da uvode red, oni bi da prave spiskove po kafanama, pa da onda otpuštaju produktivne ljude, a zadržavaju svoju kadru. Evo, recimo, imamo primjer informatike u Novom Sadu, gde su otpustili, tamo je Treća Srbija ureduje, gde su otpustili ljude koji godinama rade u informatici, ostavili svoje kadrove, otpustili najsposobnije. To, naravno, nije uvođenje reda. E sad, kad otpustite te ljude, partijski kadrove, to je ušteda od milijardu evra. Onda se postavlja pitanje šta sa njim. Ja sam inženjer elektrotehnike. Prvi posao mi je bio u Siemensu u Nemačkoj, tamo sam radio na nuklearnim elektranama. Posle toga sam prešao u Kanadu, imao svoje kompanije, prešao u Ameriku, radio na softveru, tada je bio razvoj interneta, pa sam bio deo tog sistema. Sve te uspešne zemlje liče jedna na drugu. A sve neuspešne zemlje... Ili normalno? Nemojte, ajde. Pa imaju gore neku izložbu, pa... Sve uspešne zemlje liče jedna na drugu. A neuspešne zemlje su neuspešne na svoj vrlo poseban način. Šta imaju uspešne zemlje? Imaju jak sistem socijalne zaštite. Znači kapitalističke zemlje. Recimo Kanada. Kanada ima univerzalan sistem socijalne zaštite. Šta on kaže? Svaka porodica koja nema primanja dobija socijalnu pomoć iz budžeta. Pa kad recimo to prevedem kanadsko na srpsko i podesim i standard života i troškove života, to bi iznosilo 15.000 dinara po domaćinstvu plus 5.000 dinara po dodatnom članu domaćinstva mesečno. Tako da tročlane porodice dobije 25.000, četvoročlane 30.000, petočlane 35.000 mesečno. Da li znate nekoga ko u Srbiji prima ovoliku socijalnu pomoć danas? Ja ne znam. Ljudi primaju sitne pare. Ajde vidimo onda da li ovo možda se plati, zato što izgleda kao ogromna cifra. Od nas 7 miliona, pretpostavimo da je 1,5 miliona socijalno ugroženih građana. Trošak ovog univerzalnog sistema socijalne zaštite iznosi 1,5 milijardi evra godišnje. Toliko bi nas koštalo ovo što sam upravo rekao. Šta mislite koliko danas trošimo iz budžeta na socijalnu zaštitu? 1,670 milijuna. Znači, trošimo više nego da imamo univerzalan sistem socijalne zaštite. U Pirotu, kad sam obično postavim to pitanje, kam gi pare? Znači, očigledno novac odlazi, ne znamo kome odlazi, jer sigurno ne odlazi ljudima kojima je socijalna pomoć zaista i potrebna. To je takođe deo parazitskog sistema. Šta je drugi stup socijalne zaštite? Zdravstvena zaštita. Ustav naš kaže da je zdravstvena zaštita garantovana svim građanima. Pa da li onda ako Ustav to kaže, možete da uslovljavate overu zdravstvenih knjižica? To ne bi smelo. Zato što Ustav garantuje tu zaštitu. Svi građani bi morali da imaju overene zdravstvene knjižice bez obzira na doprinos. Treći stup socijalne politike je penzijska politika, koja kaže penzije se dele na socijalne i ekonomske. Socijalne penzije dobijaju svi kad napune 65 godina života i one su jednake za sve. A ekonomske penzije se sabiraju sa socijalnim i to je onda onoliko koliko ste odvajali za penziju, toliko vam je penzija posle toga. To je penzioni sistem zaštite. Društvo kaže, čak i da nemaš jedan jedini dan radnog staža, kad napuniš 65 godina, više ne možeš da radiš sve i da hoćeš, pa društvo će ti davati socijalnu penziju. Ekonomske penzije su nešto drugo. I vidite, ovaj sistem socijalne zaštite rešava osnovne egzistencijalne probleme ljudi. Pa kad neko ostane bez posla, postoji ovaj sistem socijalne zaštite da ga prihvati, jel?
dok traži novi posao. Ili recimo u Srbiji, da vam dam jedan primjer, imate zlog poslodavca, ima ih tamo, koji maltretira svog zaposlenog, ima ih po nekoliko recimo. Većina nije takva, ali ima dosta ovakvih, čujete takve priče. Čovek ne može danas da da otkaz zato što ima egzistencijalni problem. Ako da otkaz, ostaće na ulici i nema nikakva primanja. Jer pa vidite, ovaj sistem socijalne zaštite vam kaže možete lošem poslodavcu da date otkaz, postoji sistem koji će vas podržati. Kad to napravite, onda počinje se čisti tržište rada. Ostaju dobri poslodavci, kod loših više niko neće da ode. Ovo sve ima svoje zašto, ovo su uspešne zemlje na svetu gradile decenijama i mi imamo priliku da primenimo tu toplu vodu koju su oni otkrili. Ne moramo da izmišljamo svoje. Međutim, očigledno, ne postoji interes da se to uradi. Postoje neki drugi interes. Znači, nama s jedne strane treba jak sistem socijalne zaštite, to je posao države. S druge strane, treba nam ekonomija koja je okrenuta ka tržištu, ka kvalitetu, ka efikasnosti, stvaranju profita, da bi mogli da platimo sistem socijalne zaštite. To tako funkcioniše u dobrim društvima, kao što je Nemačka, na primer, ili Kanada. I onda sistem može da radi. Ne vodi se socijalna politika kroz cenu gradskog prevoza i ne vodi se socijalna politika kroz cenu struje. Oni treba da se odrede ekonomskim parametrima, ali zato s druge strane postoji socijalna podrška, tako da ljudi mogu da normalno žive. Ovo je uvođenje reda. Ovo je moguće i u Srbiji. Ali nije moguće i to i ovaj parazitski sistem koji su napravili. Mi živimo život koji nije dostojan čovjeka. Jako mali broj ljudi u Srbiji, život bi bio lep da ljudi nemaju egzistencijalne probleme, a radi se o preko 90% ljudi. I to su zaista teški, teški problemi. Nijedna politička opcija nema želju da uvede red. Ja sam pokušao da uvedem red kad sam bio u ministarstvu privrede i glavni protivnik je bio Aleksandar Vučić. Pre nego što sam ušao u vladu, ja sam mu dao spisak stvari koje treba da se urade. To sam i objavio u jednom tekstu, znači tačno ono što sam mu dao. On je to pročitao i rekao, jeste, to nam treba. To je upravo ovo o čemu vam večeras i govorim, znači tu nema neke razlike. I onda nakon toga je pisan ekspoze premijera Dačića, tada je Dačić bio premijer, ja sam pisao ekonomski deo, on je to pročitao pred Skupštinom, to je bila zvanična politika vlade, sutra dan, kao da ni o čemu nismo pričali, hteo da se vrati na propalu Dinkićevu politiku subvencija i praktično uzimanja regiona. Još jedna tema koja je izuzetno važna je pljačkaška privatizacija koja je sprovedena u Srbiji od 5. oktobra pa na ovam. Znači, ta privatizacija se ne može ni jednom drugom reči opisati nego kao pljačka. Model je jednostavan u većini slučajeva koje kakvi lupeži sa sumnjenim kapitalom su jeftino kupovali društvene firme. Nisu uopšte bili zainteresovani za firme da one nastave da postoje, nego su ih imovinu opteretili kreditima, te kredite, odnosno novac, su izvukli preko svojih offshore kompanija sa kojekakvih ostrva i gurnuli te firme u stečaj. Neki su prodavali mašine, prodavali staro gvožđe, rasturali to i tako, to je sve skupa država nemo posmatrala, evo, 15 godina. Niko nije hteo prstom da mrdne. Zašto? Zato što su bili vezani sa političkim strankama koje su i napravile ovakav sistem. U tom procesu 400.000 ljudi, preko 400.000 ljudi je ostalo bez posla, bez ikakve socijalne zaštite. Znači, mi smo imali jednu, onako, na veliko pljačku države. Jer sad Aleksandar Vučić je stekao popularnost time što se prikazao kao borac protiv korupcije, da će on u stvari da reši, sećate se te 24 sporne privatizacije, mi nemamo 24 sporne privatizacije, mi imamo 1600 sporne privatizacije. E sad ja ponešto znam o tome, pošto prvo radio sam sa Vericom Barać, nadam se da je se još sećate, ona je heroina srpskog društva, kad niko nije smeo da priča o ovim stvarima, ona je jedina priča, ali to u lice im je sve to govorila. Ja sam ponosan što sam bio njen saradnik, što sam im pomagao na predmetima na kojima je govorio. Onda nakon toga sam radio i za policiju i tužilaštvo, pokušali smo da ih obučimo kako da procesuiraju privredni kriminal, pošto mi dolazimo iz socijalizma, toga tamo nije bilo u ovakvom obliku, pa su bile potrebne obuke da ljudi nauče kako to da rade.
I taman kad su te grupe počele da rade, ja sam ponosan na te mlade policajce koji su naučili kako da rade posao, to je sve politički zaustavljeno. Njemu je praktično trebalo da obavi jedno hapšenje sa kamerama, da prikaže kao da se nešto radi i nakon toga je sve zaustavljeno. Ne znam da li ste čitali o tome, niste, jer to nije dobilo neku veliku vidljivost u javnosti. Svi postupci su praktično zaustavljeni i evo, čuli ste i recimo da je zvao Beka da mu bude direktor železnice i ostale takve stvari. Meni je žao, to je tako, ja bih voleo da to nije tako. Ja bih zaista voleo da ovo što ja govorim nije istina, nego da je istina ono što nam priča Aleksandar Vučić, međutim, nažalost, stvarnost je drugačija. Da li je moguće procesuirati te ljude? Pa moguće. Da li je krađa bila po zakonu? Nije bila po zakonu. Postoje zakonske odredbe koje su prekršene, samo nekako naše pravosuđe, tužilaštvo nije u stanju to da uradi, zato što politika se uvek umeša i zaustavi te postupke, ne postoje hrabrost da se to sprovede do kraja. Inače, u svim demokratskim društvima imate tri grane vlasti, nezavisne, jedna drugu kontroliše. Imate zakonodavnu vlast kao vrhovnu, imate sudsku vlast i izvršnu vlast. Kod nas je to sve stopljeno u jednu partijsku vlast. Ne postoje nezavisne grane vlasti. Četvrta neformalna grana vlasti su mediji. Oni daju transparentnost, pokazuju šta se dešava u društvu i ta vlast je pod partijskom kontrolom i kontroliše se ekonomski. Država kontroliše jednu trećinu tržišta marketinga u Srbiji, pa preko tih budžeta, odnosno našim parama, i kontrolišu šta mediji pišu. Sećate se kad ovaj Dulić je, kad je bio ministar, on je tamo trošio one pare na promociju zaštite životne sredine, pa je teniske turnire, pa website neki pravio za ogromne pare. To tako ide, to je nastavljeno na isti način. Velike pare se tako troše i onda mediji moraju da paze šta pišu, zato što će im zavrnuti slavini, odnosno više neće biti novca. Ovo zaista nisu tako komplikovane stvari, mehanizmi su vrlo, vrlo, vrlo jednostavni. Ne postoji politička volja da se stvari promene i zbog toga se i neće promeniti. Mi smo to videli i nakon što sam podneo ostavku na mesto ministra privrede, krenuli smo da pravimo novu političku opciju, zato što mislimo da sve političke stranke koje postoje na sceni danas su uprljane, imaju ove interese i ne žele da uvedu red. Mi smo ušli u politiku da bi uveli red. Nama mesto u javnom sektoru ne treba. Mi smo svi ljudi sa nekim karijerama iza nas, nešto smo radili u životu, verujem i vi takođe, da nama treba da uvedemo red za našu decu. Moje starije dete upisalo fakultet ove godine, prva je godina. Mlađe dete završava srednju školu. Svi smo u situaciji da ako ne napravimo društvo dostojno života, deca će napustiti zemlju. To je jednostavno tako. I to mi je u stvari jedini spas na nas. Ako se sećate sebe, kad ste završili školu ili fakultet, šta ste već radili, tad ste puni elana i entuzijazma i čekate da vas neko prihvati, trebaju vam neki stariji ljudi da vas malo upute, da vas podrže i onda se razvijate u profesionalno, ljudski, kako god hoćete i razvijate svoju porodicu. U Srbiji to ne postoji. Deca iz škole ulaze u jedno veliko ništa, gde ih ništa ne čeka. I onda neki od njih vide da ako se učlane u stranku na vlasti, da možda tako dođu do nekog posla, nekog pokušavaju da spase sebe, veliki broj dece jednostavno napušta zemlju. To je naravno tragično. Imamo takođe problem sa natalitetom, to svi znate. Više ljudi umire nego što se rađa. Da duše zaboravljamo da smo veliki broj dece poslali u beli svet i da oni tamo dobijaju decu, nisu u Srbiji. Međutim, ono što hoću da kažem je sledeće. Ljudi, i mladi ljudi žele da imaju decu. Ne svi, naravno, imaju oni koji ne žele, ali većina žele. Međutim, nemaju uslove da imaju decu. Posao države nije da podstiče rađanje, nego da stvori ekonomske uslove tako da deca, mladi ljudi koji žele da imaju porodicu, imaju decu, a to je većina, imaju uslove da ostvare tu svoju želju. Tako se podiže natalitet. Ne tako što se plaća po detetu, nego se stvore uslovi za život. Mi radimo sve, samo ne ono što treba da se radi.
Na kraju, pre nego što prepustim vama da postavite pitanje, da završim pozitivno. Mi jesmo u velikom problemu, ali nije potrebno mnogo da izađemo iz ove situacije. Znači, da bi se uveo red u Srbiji, potrebno je godinu dana i potrebni su ljudi koji znaju svoj posao u svim oblastima i svim segmentima društva. Da se postavi sistem. To ne znači da će nakon godinu dana svi živeti mnogo bolje, daleko od toga. Ali znači da će se postaviti temelj da svi parametri krenu ka gore. Znači da pođemo na pravi put. To nije toliko teško. Ali ne možete sa keramičarom na mestu ministra odbrane, sa ljudima koji su plagirali doktorate, u ministarstvima s njima ne možete uvesti red. Znači nama trebaju kredibilni ljudi koji su to u stanju da urade. Ovo može brzo da se uradi, ali potrebno je neko znanje i potrebno je pre svega volja da se uvede red. Mi smo krenuli u ovu političku borbu da bi upravo to uradili, da bi osvojili vlast i da bi uveli red. Jer smo sigurni da kad uvedemo red, da će građani Srbije, ogromni broj njih, znati već kako svaku svoju oblast da uradi ono što treba i da prvo obezbede egzistenciju i život za sebe i svoju porodicu, a onda takođe i da doprinese se opštem dobru, odnosno dobrobitu celog društva. Inače, dobrobit društva se meri bogaćenjem celog društva, ali ne prosečnim bogaćenjem, nego ona kriva raspodela bogatstva mora da se digne. Znači, to je metod. Mora celo društvo da živi bolje. To je moguće, mi znamo kako, i ušli smo u ovu političku utakmicu da bi pobedili na izborima i od vas dobili mandat da uvedemo red. Hvala. Pitanje i sugestija. Nijedna partija nije pokrenula toliko godina obeštećenje, znači ljudi koji su godinu uplaćivali stambeni fond, a nisu dobili ništa. Slovenija pre nego što je ušla u Europsku uniju, znači ona je morala da izmiri te ljude, znači koji nisu dobili ništa, dok nije to uradila, tek onda je znači primjena. Hrvatska ne zna šta je sa Hrvatskom, u Hrvatskoj dosta na Srba je napustilo, ostavilo kuće, ja pretpostavljam, nisam proverio, da su ti kuće stanovi dati Hrvatima i da su oni rešili to pitanje. U Srbiji ima preko milion ljudi koji su obeštećeni. Znači, koliko je to znači podrška puta 3-4 člana porodice, to je direktno, znači, ako pokrenete, nijedna partija ne želite da budete. A evo vas na prvom mestu. Ja se slažem, to jeste veliki problem, pošto svi ljudi su uplaćivali, a nisu svi ljudi dobili stan. Jasno mi. Međutim, mi smo takođe ekonomski realni, tako da ja ne mogu sad da kažem kakva je situacija, jer kad utvrdite koliko je to, morate utvrditi koliki su troškovi da bi videli koliko to iznosi. Ja se tim problemom nisam bavio, ali pogledat ćemo. Nama je država da će treba da se konkretne svoje imovine da obešteti ljude. A kaj bit će to doći u Srbiju za par godina, znači nema ništa da uskoro nije. Europa neće da nas primi dok... Moram da vas razočaram tu, Evropu to uopšte ne interesuje. Pa znate šta, treba nešto recimo da naučimo i o spoljnoj politici, jako je važno. U spoljnoj politici ne postoje prijatelji i neprijatelji, postoji interes. Evropska unija ima neke svoje interese, zemlje, članice Evropske unije imaju interes. I oni štite te svoje interese. Mi treba da štitimo svoje. Postoje prijateljstva među ljudima, ali ne i među državom. Evo, daću vam jedan interesantan primer dok sam bio ministar. Mišelin je, Dinkić je potpisao jedan memorandum sa Mišelinom da im da subvenciju, odnosno poklon od 30 miliona evra, gde su oni obećali da će investirati 200 miliona. I onda, kad sam ušao u ministarstvo, bio je samo memorandum, znači neobavezujući ugovor, razgovarao s njima i pitao sam i dobro, kažete mi kako ćete investirati 200 miliona evra. Onda je direktor Mišelina tamo za jugoistočnu Evropu rekao, pa 100 miliona evra smo već napravili profit u Srbiji. Znači oni su kupili tigar iz Pirota i tamo prave gume i već su napravili 100 miliona evra profita i zamislite, drže taj profit u Srbiji u bankama. Šta mislite zašto? Ako povuku taj profit u Francusku, plaćaju porez od 40%.
Znači, ne padaj na pamet da to uradi. Ja sad znam, te pare će ostati u Srbiji. A rekao, a drugih 100 miliona, kaže, pa uzet ćemo kredit iz Francuske od 100 miliona evra i to će biti investicija. Znači sam ja rekao ovako, znate šta, mi u budžetu više nemamo pare za poklone, ja sam to bio ukinuo, oni su sad to vratili nazad. Rekao, ali možemo nešto drugo da uradimo za vas. Država Srbija će vam dati pozajmicu od 30 miliona evra pod istim uslovima pod kojim budete uzeli pozajmicu iz Francuske. I ovaj direktor nije umeo vrata da potrefi kad je izlazio napolje. Znate, 30 miliona su velike pare i oni su već računali da to stave kod sebe na kuću. E sad, nakon toga je otišao kod Vučića. Pa je Vučić dao izjavu za novine koji je rekao da ministar privrede rasteruje strane investitore. Pa je onda otišao kod Nikolića, predsednika našeg. Pa je Nikolić dao izjavu za medije i to na naslovnim stranicama je bilo. Ministar privrede rasteruje strane investitore. Nakon toga dolazi francuski ambasador. Daje izjavu, odnosno intervju za Danas, i tamo kaže doslovno, mi u potpunosti podržavamo sve mere Ministarstva privrede, jer su one okrenute ka boljitku srpske privrede. U prevodu, ako poštujete sebe, i drugi vas poštuju. Ako ne poštujete sebe, uzet će vam. Znači, mi moramo da poštujemo sebe. Da radimo stvari koje su razumne, verujte mi, kad sa tim ljudima pričate i kad im kažete nešto razumno, oni to tako prihvate. Ako se vi tu razbacujete sa parama i ostavljate im pare, oni će to da uzme. Ne uzima ambasada, naravno uzima kompanija. I znate šta se desilo sad, pre par meseci? Vučić dao Mišelinu 30 miliona evra poklon, subvenciju. Pa niko o tome ne priča. Mi sad tražimo te informacije od Ministarstva privrede. Bio sam, razgovarao sam s onim Sertićem, novim ministrom, ja znam god ranije. I sad pričali smo nešto o privatizaciji, rekao sam im da ovo što rade ne valja, pisao sam o tome, bez obzira. Njemu je glavna tema bila to što kaže, bombardujete nas sa zahtevima da objavimo ugovor. I tražite sve to, i mi nemamo dovoljno ljudi da sve to objave. I onda sam mu rekao, znaš šta, ja bi ti predložio da kad god potpišete neki ugovor, odmah ga objavite, pa nećete posle imati probleme kad budemo tražili da nam to damo. Ta politika tajnih ugovora nas dovodi zaista u veliki problem i svi su oni, verujte mi, vezani sa nekim reketom. Svaka subvencija, poklon, ide uz reket. Neko uzima pare. To se uzima preko raznih advokatskih kancelarija i raznim drugim metodama. To je metod rada kod nas. Pa onda imate katastrofalan ugovor za JAT. Ja sam o tome dosta pisao. Jeste čuli da će JAT ove godine da je napravio profit prošle godine? Objavili su da je profit, ne znam, 2,7 miliona evra. Zaboravili su da kažu da im je aerodrom Beograd oprostio 16 miliona evra. Da im je Narodna banka oprostila 40 miliona evra. Da im je Ministarstvo financija oprostilo 20 miliona evra. Tako da jedva čekam finansijski izveštaj, pošto još uvek nije objavljen, pa da lepo napišemo o tome tekst, šta se tu desilo. Recimo, Železara Smederevo. Ovo je neverovatno šta se dešava. Znači, došlo je 12 tezgaroša, 12 menadžera, koji će od nas da dobiju mesečno 340.000 dolara platu. Mesečno. Bez ikakvog rizika. I još smo dali direktoru da bude glavni dobavljač Železare. Ja stvarno ne znam šta dalje da pričam. Onda znate za ovu prodaju zemlje Arapima u Bačkoj. To ste čuli, evo. Evo kako su to iskonstruisali. Zemlja u Bačkoj košta preko 10.000 evra po hektaru. Tržišna je negde 11, recimo. To je najkvalitetnija zemlja. I neka, deo te zemlje je bio izdavan ovim datu zakup individualnim poljoprivrednim domaćinstvima i oni su to zakupljivali za po 400 evra po hektaru. Država je prodala zemlju za ispod 6.000 evra po hektaru, neposrednom pogodbom, i deo zemlje je dala u zakup za 250 evra po hektaru. E sad, kako su to uradili? Sad čovjek rekao, došla je investicija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, pa nije ni to. Nego su napravili zajedničku kompaniju, država Srbija je uložila 20.000 evra, kompanija Al Rawafed iz Emirata je uložila 80.000 evra, ne miliona, hiljada,
I onda je ta kompanija uzela kredit iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, tim kreditom kupila zemlju i od prihoda od zemlje će da otplaćuju kredit. Pa šta će nam Arapi? Pa valjda smo mogli mi da uzmemo kredit, majko. Jeste, ja mislim da je verovatno ovo. Oni su tradicionalni poljoprivredni proizvođači i ovaj sreće u Vojvodini ljudi ne znaju. Ovaj, izvolite. Ja sam Dušan Stanojević, penzioner iz Sisa. Molio bih vas da komentarišete jednu izjavu Vučićevu, da mi u Srbiji ne znamo da vodimo Železaru. Pitam vas to zato što se ja bojim da ćemo mi vrlo brzo da, pored svih ovih finansijskih problema, ući i u jedno svojevrsno intelektualno ropstvo. Jer danas čitamo u politici da tako i takav isti model očekuje prva petoletka. Priča se o takvom istom modelu, ne daj Bože, za Pančevačku Petrohemiju i tako dalje, a onda dovedemo penzionera iz Amerike da nam vodi Železaru, a ovi naši penzioneri se i ne pitaju ništa bez obzira šta su u životu radili i da li su uopšte nešto radili. Ja se u potpunosti slažem s tim. Prvo, naša ekonomska politika posle 5. oktobra bi se mogla sažeti u sledeće. Mi smo izgleda potpuno nesposobni. Svi zajedno. Niko ništa ovde ne zna. Nego ovakvi nesposobni kakvi smo, treba da vučemo neke strane investitore po belom svetu, da nam dođu ovde i da nam učine da nama bude dobro. Eto, to bi otprilike bila ekonomska politika. Mi izgleda ništa ne znamo. Ja sad ne treba da vam pričam koliko to nema nikakvog smisla. Prvo, mi znamo mnogo toga. Neko je morao da izgradi tu Železaru i tu Petrohemiju i čitavu tu industriju. Međutim, ako uvodimo red, onda nema prostora za uzimanje para. I to je glavni razlog. Svaki put kad napravite deal, neko uzima negde neki prekid. Naravno da umemo sve to da radimo, međutim, ne postoji interes da se to radi. Evo, recimo, RTB Bor je jako dobar primjer. To je Dinkić napravio kredit, kupili smo tehnologiju, topionicu u Kanadi. To je trebalo da košta 130 miliona dolara. Pa je onda preko noći to postalo 130 miliona evra. Pa onda preko jedne druge noći to postalo 180 miliona evra. Pa onda nakon toga Vučić nedavno dao dodatnih 60 miliona evra da se završi topionica. A vidite sad šta su uradili. U svetu postoji višak kapaciteta topionica. Znači, 30% imaju više kapaciteta nego što imaju koncentrata koji mogu da prerade. 30% više. Tona koncentrata se prerađuje za 500 dolara. Znači, to je svetska cena. Možete da pošaljete koncentrat, recimo, u Bugarsku, da vam ga prerade za 500 dolara. Oni su kupili tehnologiju od kanadske firme, koja će nas koštati po proračunu 1600 dolara po tonu. A onda kad dodam još ove dodatne troškove zaduživanja, više nego što su planirani sa tim takozvanim kapeksom, to sad izađe na neke 2000 dolara po tonu. Imaćemo uskoro objave o tome, pošto imamo članove u Boru koji su penzioneri, neki bivši rukovodioci, neki su još uvek tamo, koji razumeju i rudarstvo i razume su topionice i znaju o čemu se radi. Znači, u startu smo napravili nešto što će gubiti pare. Zašto je to rađeno? Pa da bi, znači, voje zaklan da bi neko uzeo kilo mesa. Znači, to je sistem koji imamo. Šta treba raditi u svim tim firmama? Pa uopšte nije toliko teško. Ja sam pokrenuo taj postupak, ali sam, nažalost, bio zaustavljen. Uvede se red. Prvo se popiše imovina, pa se proceni. Pa se popišu obaveze, pa se vidi kako je finansijsko stanje, pa se radi nešto što se zove finansijsko restrukturiranje. Obično su dugovi ovoliki, a imovina manja, pa se konvertuju dugovi u kapital i očisti se firma od dugova. A onda se piše poslovni plan. Analizira se tržište, gleda se konkurencija i gleda se kolika je investicija potrebna u tehnologiju da bi firma mogla da posluje kako treba. I onda se nakon toga i pribavlja ta investicija. Ovo nije nuklearna fizika. Ovo je topla voda. Ovo se radi u svetu decenijama.
sve to zaustavljam. To isto treba raditi u Železari, u RTB Boru, u Petrohemiji i tako dalje. Vi ste htjeli. Time što su Arapi kupili zemlju u Bačkoj, da li to znači da smo mi već ušli u 2017. godinu, jer pročitala sam da je gospodin Đelić potpisao ugovor gde će stranci moći 2017. da kupuju našu zemlju. I da li postoji mogućnost da se taj ugovor štetni raskinu? Evo, da vam objasnim kako je do toga došlo, ja mislim da je moguće raskinuti. Kada je Demokratska stranka jurila na izbore 2008. godine, bilo im je jako važno, predizborno, da mogu da pokažu da su potpisali sporazum sa Evropskom unijom. Pa su onda, pošto kad ulazite u Evropsku uniju, to su pregovori, vi vodite računa o svojim interesima, oni vode računa o svojim interesima, pregovarate da bi dobili što povoljniju poziciju ti pregovori. Mi smo odustali kao država od pregovora zato što se Demokratskoj stranci žurilo da ima potpisan sporazum kako bi to mogli da koriste u predizbornoj kampanji. I potpisali su da će strancima biti omogućena kupovina, da budu vlasnici zemlje. To treba promeniti i treba razgovarati sa Evropskom unijom da se taj propis promeni, zato što to ne treba tako, ni jedna zemlja to tako nije uradila. A kako Arapi kupuju zemlju? Pa, ne može fizičko lice da kupi zemlju, ali može pravno lice koje je osnovano u Srbiji da bude u vlasništvu stranaca i da to pravno lice bude vlasnik zemljiča. To može i danas. Tako da preko toga se to praktično dešava. Kažete mi u vezi Telekoma i EPS, ajde da kažem, PKB. I PKB isto, ista stvar. Pa već ste pričali o zemlji. Ista stvar. To je strašno, ako to uradi, to je strašno. Pa uradit će zato što ima ogromnu rupu u budžetu i nema ni otkud para. Evo, da sad, ajde da ne bi ja pričao filozofiju, da vam kažem kako to rade uspešne zemlje. Recimo Norveška ima Telekom. Ili Nemačka ima Deutsche Telekom. Šta se uradi? Prvo se izvrši profesionalizacija. Znači, izbace se partije, partijski kadrovi, država iz upravljanja. Postavlja se profesionalni menadžment, to je jedan. Dva, dovode se finansijski investitori. Da vam objasnim razliku između strateških i finansijskih. Strateški investitor kupuje tržište. Njega ne interesuje kompanija. Njega interesuje kompanija tamo u matici. Ovde ga interesuje tržište. Finansijskog investitora interesuje kompanija. On ulaže u kompaniju i onda prodaje negde na berzi svoje akcije posle, očekujući da dođe do rasta i onda tako pravi profit. Znači, dovedu se finansijski investitori koji delom investiraju u kompaniju da bi se obnovila tehnologija i onda se kompanija izvodi na berzu. Na londonsku berzu, varšavsku berzu, sekundarnu u Beogradu takođe. Šta uradite time? Prvo, domaći penzioni fondovi, domaći investicioni fondovi, građani Srbije, država imaju vlasništvo i dobijaju dividende. Kogod vam kaže da je sasvim svejedno da li je vlasnik stranac ili domaći investitor, treba se umije. Pošto stranac uzima profit i troši ga u svojoj zemlji. Domaći investitor ga troši ovde. To ne znači da mi treba da teramo strane investitore, upravo suprotno, treba da ih zovemo, pošto nam pomažu, ali ne možemo da pravimo sistem u kome sve ide njima. Recimo, prodali smo Mobtel, Telenor godišnje pravi profit od 50-60 miliona evra i sve to ide van Srbije. Ne podržava naš brutodruštveni proizvod, ne podržava našu ekonomiju, nego se vraća u Norvešku. Znači, pametne države izvedu svoje velike kompanije i sisteme na berzu, da su dostupne i u vlasništvu domaćih penzionih, investicionih fondova i građana i države, uglavnom manjinske. Mi to ne radimo, nego prodajemo strateškim investitorima, jer onda novac ide u budžet i njime mogu da krpe u svoju partijsku rupu koju prave. Znači, sa Telekomom to naravno ne treba prodavati strateškom investitoru, ni Deutsche Telekomu, ni Ruskom, ni bilo kom drugom, njega treba izvesti na berzu. Prvo izbaciti partijske kadrove, Telekom pravi ogroman profit, još kad bi izbacili partijske kadrove, ta firma bi funkcionisala savršeno. Miodrag Zec je imao jednu dobru izreku, rekao je, prodajemo Telekom, kompaniju sa tehnologijom 21. veka, i ulažemo u Železaru Smederevo u tehnologiju 19. veka. To je
besmisleno. Izvolite. Ja sam Dragoljub Divić. Moja porodica je podnala zahtev za restituciju, pa nigde niste pričali o tome, pa bih hteo da čujem šta mislite. Pričao sam, ali ne dopire do ljudi. Potrebno je izvršiti denacionalizaciju i restituciju. Počev od zemlje, ima dosta zadružne zemlje u Vojvodini koja pokušava da se sakrije. Zadružna imovina nije društvena imovina, to su dve različite stvari. Takođe, restituciju treba sprovesti u naturalnom obliku gde je moguće, gde nije substitucijom. Znači, država treba neku drugu imovinu da da umesto te imovine. To jednostavno mora da se sprovede. Moram da kažem još jednu stvar koju smo zaboravili, međutim, to je jednostavno tako prošlo. Kada je izvršena nacionalizacija 45. 6. 7. itd. godine, zaboravili smo da dosta te imovine imalo i hipotekarno opterećenje, koje država takođe uklonila. To je nekako zaboravljeno to. Ali, bez obzira na sve, znači, denacionalizaciju i restituciju, to moramo sprovesti i ona se radi znači, naturalno, da vrati se ono što je uzeto, ako ne može, onda se radi substitucija. Recimo, daću vam primjer gde ne može. Nekome je oduzeta zemlja na kome je izgrađena fabrika. Naprimjer, to ne može da se vrati, ali može da se da neka druga zemlja koja je ekvivalent, jel? I tako da. Molim. Boško Sadić, htio bih da vas pitam da mi date ocenu u vezi prihvatanja uloge polukolonijalnog upravnika, tako bi nazvao Aleksandra Vučića, u odnosu na MMF, jer je on danas povezao odnos povećanja plate i penzija u dogovoru sa MMF, što je katastrofalno, to je predavanje suverenitet. I dali ste mi šlagvort malo pre kad ste pričali o Evropskoj uniji i paljenju demokrata u vezi pristupanja eventualnog Evropskoj uniji, vaš odnos prema SSP-u i koliko je to katastrofalno za našu privredu, odnosno time što mi ne dajemo carine na uvoz njihove robe, a naša roba se carine. I, molim vas, još jedna stvar, vama ovih strogo ekonomskih tema. Kako je vaša spoljno politička orijentacija prema prenošenju suvereniteta na neke nadnacionalne strukture tipa Evropske unije i vojna orijentacija? Dobro. Ovo prvo ti je bilo, pošto postavio si puno pitanja. Da, to je neki... Prvo se tiče MMF-a. Tako. Ja sam pregovarao sa MMF-om. 5 meseci sam bio ministar. Nikad MMF nije rekao morate smanjiti penzije. I nikad MMF nije rekao morate smanjiti plate. MMF je rekao uvek samo jednu stvar. A to je imate veliki deficit, morate smanjiti deficit. Znači, MMF štiti interese poverilaca. Njega ne interesuje zemlja dužnik, on hoće da zemlja dužnik vrati dugove. To je sve što radi. I ocenjuje da li je zemlja dužnik sposobna da vrati dugove ili ne. Oni samo o tome i vode računa. Prema tome, kad vam neki političar kaže da im je MMF, zbog MMF-a moraju ovo ili ono, laže. On koristi to kao ispriku da bi izgledalo građanima kao da ga neko ucenjuje, pa on to mora da uradi, a on ne bi. MMF bi mnogo radije da otpusti partijske kadrove iz javnog sektora, da tom uštedom napravi univerzalnu socijalnu zaštitu, da spusti poreze. Recimo, MMF bi to pozdravio jer meni su, razgovarao sam sa njima. Međutim, to Vučić neće da uradi. Isto tako u Grčkoj, na primjer. Nije Nemačka kriva Grčkoj, niti je MMF kriv Grčkoj. Grčka imala svoju partokratiju, koja isto kao i ova naša pojela društvo. Uzeli ogromne kredite, recimo, njihov budžet za olimpijadu su probili 300%. Znači, napravili su budžet i tri puta su više potrošili nego što su planirali. Kad grade put, kilometar puta u Grčkoj košta tri puta više nego bilo gde u svetu. Znači, i kod njih je isto, partijska mašinerija, zajedno sa oligarsima, kako ih oni zovu tamo, odnosno tajkunima, izvukla ogroman novac iz sistema i zato je Grčka upala u problem. E sad, nakon što su upali u problem, ta ista partokratija koja je napravila problem je napravila sporazum sa MMF-om o štedi. I gle čuda, neće da štede nigde gde njih boli, nego štede tamo gde ih ne boli ništa, to je kod penzionera takođe, kod radnika, kod građana.
I onda se pojavi Siriza i kaže, odnosno pogotovo ovaj ministar financija, kaže ovaj plan je pogrešan, stvarno je pogrešan. On je napravljen tako da uguši potrošnju, grčki brutodruštveni proizvod je pao 25% za 5 godina. Pa to je očigledno da program ne radi. Međutim, onda s druge strane, ako su odgovorni, a nažalost Siriza izgleda nije odgovorna, nego voli da obećava da će da uradi nešto, a ne želi da uradi prave stvari s druge strane. Znači, treba doći tamo i kazati ovaj plan ne valja, nije pitanje da li treba da se štedi, nego gde treba da se štedi, pa onda lepo da se štedi tamo gde treba. To je na partijskoj mašineriji, na oligarsima i tako dalje. Znači, tu mogu da ostvare uštede. Oni to, nažalost, ne rade, nego traže od Nemačke ratnu štetu. To je jednostavno tako ne. Da, nemaju superviziju MMF kao jedna odlična. Imaju, ali to, institucija. Ali to ide ovako. Ja kad kažem, recimo napravimo plan za MMF i kažemo mi hoćemo da štedimo na ovakav način, a da podstičemo domaću privredu na ovakav način. Hoćemo da ukinemo subvencije, hoćemo da smanjimo poreze, MMF kaže super, taj plan izgleda kredibilno. I onda potpišete ugovor sa njima i oni kažu ja vam ne namećem na šta ćete da se obavežete, ali kad se obavežete, onda da ispunite to što ste kazali. To je sve. Sve ostalo vam je šarena laža, odnosno prenemaganje politike da bi vas ubedili kako neki zli ljudi iz MMF-a ne znam šta hoće. S druge strane, oni nisu zli, ali imaju neke promašene ekonomiste. Znači imaju neke ekonomske koncepte koji ne rade. Oni su naučili sami da neki od njih ne rade. Naravno, to što su napravili štetu nekim zemljama dok su podržavali, to je sad već drugo pitanje. Drugo pitanje je oko štetnosti SSP-a. On je na mnogim mestima loše ispregovaran. Međutim, ja mislim da carine nisu to mesto. Ja mislim da se domaća proizvodnja štiti drugim mehanizmima, a ne carinama. Ona se štiti kontrolom proizvoda koji ulazi, kvalitetom tog proizvoda. Ona se štiti tako što spuštate troškove domaćim proizvođačima, pa su konkurentniji uvoznoj strani robi, i da je to način da popravite stanje u privredi. Ako ništa drugo niste uradili, onda vam ostaje samo carina, a to je pogrešno, jer na kraju cenu javašluka plaćaju građani. Jer vi plaćate, odnosno mi svi skupa plaćamo te carine na uvoznu robu. Meni je u interesu da se spusti cena domaće robe, pa da i kvalitetom i cenom ljudi kupuju domaću robu. Ne tako što sam nabacio ogromne carine, pa nemaju pare to dobro. E sad, oko ovog spoljno-političkog opredeljenja, ja mislim da, to je često pitanje, jel mi treba Istok, Zapad, Rusija, Evropska unija, ja bih rekao Srbija. Odnosno, mi smo mala zemlja, treba da vodimo računa o sebi. Iluzija o tome da mi možemo između Istoka i Zapada nešto, zaista treba da odrastemo, to jednostavno ne pije voda. Treba da vodimo računa o sebi i da radimo stvari koje nam jesu u interesu, a ne radimo stvari koje nam nisu. Recimo, nama nije u interesu da nametnemo sankcije Rusiji. To nije interes. Ja hoću da vodim račun o sebi. Pa kad mi neki ambasador iz Evropske unije govore o tome, ja im kažem ovako. Znači, vi hoćete od male Srbije da podnese veliki ekonomski udarac za vaše spoljnopolitičke odluke. A nismo ni članovi. Prema tome, to jednostavno ne ide tako. Kad im tako kažete, oni ovaj rečnik razumeju. Oni ne razumeju ovaj rečnik, mi, Rusi, nas, 180 miliona i koliko, to niko ne razume. Ali ovakav rečnik razume. A sad da vam kažem nešto malo i o prijateljstvu Rusije. Ja inače, ja volim i Rusiju, volim ruski jezik, volim kulturu, volim pogotovo njihovu muziku, znači to mi je jako, jako blisko. Međutim, s druge strane, oni su nas udesili sa nisom. To prijatelj ne radi prijatelj. To vam govori da među državama su interesi u pitanju, nije u pitanju ljubav. Znači, mi smo im prodali sa NIS-om nalazišta nafte i nalazišta gasa. Veliki deo potreba za naftom mi zadovoljavamo iz domaćih izvora. Za gasom takođe, recimo, Petrohemija, Azotara, MSH su dobijali taj gas. To je tehnički gas koji nije na nivou kvaliteta uvoznog ruskog gasa. Međutim, i to je u Banatu uglavnom, znači, ovde gde ste vi, ja? Znači, cena njegova je ispod polovine uvoznog gasa. Mi smo Rusima ugovorom dozvolili da nam taj gas mešaju sa uvoznim gasom i da ga prodaju po punoj ceni. Šta se desilo? Pa cela industrija je dobila ogroman skok
rashoda za energente, uvela ih u dužničko ropstvo i trenutno smo u sledećoj situaciji. Srbija gas duguje Gazpromu, ima gubitke iznad visine kapitala, a Petrohemija, MSK, Azotara duguju Srbija gasu. I onda će nam na kraju Rusi preuzeti Srbija gas koji će preuzeti kompletnu industriju. Znači, meni nije, kad mi neko uzima, sasvim je svejedno da li je Rus, Amerikanac, Mađar ili ko je, već nebitno je. Znači, mi treba da vodimo računa o svojim interesima i da gledamo, da radimo stvari koje su nam u interesu. To svi razumiju. Taj jezik je univerzalan. Nisam njegov ljubimac, nisam ništa, koji je spomenuo siromašeni uran, vojno lice, znači stavljen pored kasarne. Sad ste spomenuli Petrohemiju, Azotaru, Rafineriju. Slažem se Evropska unija, Rusija, prošao sam ceo sve da vam kažem, bavim se muzikom. Šta se dešava? Ta poljoprivredna dobra koja su prodata, ko je bio tu procenitelj? Primera radi. Niko. Šta se dalje dešava? Dešava se da mi troje dece ne radi. Da su se razboleli, majka mi je umrla, nemaju primanja, truje nas gaz, ne mene, truje nas sve ovde. Koje Pančevo ima povlastice? Kao Pančevo, pričam u Pančevo, Bor, Kragujevac, koji su sad, znači, oni nas truju svaki dan, svako jutro, svako večer. Da li Pančevo može biti u kategorizaciji nekih, šta ja znam, prioriteta za decu, za starije ljude, za lekove, da li da se kupuju. Ja sam kupao moje majci lekova, hiljade evra sam dao. Nisam mogu da pomognem, u redu. I ti lekovi su evo kući, dali su lažnu dijagnozu. Jedan doktor, drugi, treći doktor, sve znam, pošto sam radio na takvom radnom mestu. Kažem, čuti, nemoj da se zameraš nekom. I tom Vučiću sam svirao i tom Tomi Nikoliću. Svirao sam svima i kad sednu posle dva sata noću, onda se sklapa. Đelić je Dikoni Žutiću iz parlamenta dalo, gde žena da ti radi u jatu, kolika je plata, 600-700 hiljada, bio sam prisutan. Gde je Dinkić, gde je otišao, muzičar Goru Vučić. Evo da vam kažem gde je Dinkić. Dinkić je u kabinetu Aleksandra Vučića. Znači, on je zadužen za ove arapske poslove. Znači, zadužen je za arapske poslove sve. Svi Dinkićevi kadrovi su kod Aleksandra Vučića. U ministarstvu privrede, u ministarstvu financija, znači tu nema nikakve razlike. Ovo je kontinuitet ove politike. I postoji veza između njih, i porodične i ostalo. Tako da mi nikakvu promjenu nismo dobili. Dobili smo samo jednu veliku obmanu javnosti. Samo nešto, izvinite, molim. Dajte parolu, pomozite Pančevu. Imaćete mnogo simpatizera. Ja sam rekao Dekiju, ja se krećem malo šire, ali pomozite Pančevu, deci, omladi, pa to je, imaćete veliku podršku Pančevu. To je zadatak svih lokalnih timova, idu izbori, vi znate da se ovde sve strane druže jedno s drugom. Meni je najsmešnije kad objave kako skupštinsku većinu u skupštini čini 80% odbornika. Mislim, to je potpuno nenormalno. Znači, svi su se dogovorili među sobom ko će da dobije koji deo kolača i svima je dobro. Vi ste hteo. Ja sam hteo da se vratio malo na penzije. Eto, spomenuli smo, ja je bio vladan odgovitaš, nije kupio samo jedan avion, njihovi radnici su imali najveće plate, njihovi radnici imaju najveće penzije. Znači, smatram da ove penzije koje su skinute ipak treba da se skinu, jer da kažem, masa ovih koji imaju velike penzije su došli iz neproizvodnih firmi, nego došli su iz društvenog sektora, imaju velike plate i velike penzije. Znači, oni su mogli svoju decu da školuju, da leče i sad isto školuju svoju decu i to. Ove male firme koje se bave proizvodnjom, Gaje, Gumara, Krzara, one su otišle i tu radnici nemaju penzijera, nemaju 25.000, 26.000, to je njihov prosjek. To je poenta, što znači mi i dalje, da kažem, podržavamo ta javna preduzeća i borimo se za njihov status, odnosno naš status, da mi imamo više. Evo da vam kažem, to se ne može retroaktivno ispravljati, ja razumem da... Mi je da, samo da vas prekinem, znači, gospodine,
penzije su smanjene. Smanjene su ljudima koji nisu radili i proizvodili. Pa evo da vam kažem kome su smanjene penzije. Svakome ko ima penziju veću od 25.000 dinara je smanjena penzija za 22%. Znači, mi ne možemo nikako da kažemo, radi se o 600.000 penzionera, mi ne možemo nikako da kažemo da su za sve njih dolaze iz neproizvodnih sektora. Evo da vam dam jedan jednostavan primjer. Imate dva penzionera, recimo, u porodici, od kojih svaki ima penziju 24.000, tako da ukupno porodica ima 48.000, njima nije smanjena penzija, a imate jednog drugog penzionera koji ima, recimo, 35.000, koji je jedini penzioner u porodici, izdržava mnogo ljudi i njemu je smanjena penzija za 22%. Ono što je osnovni princip ovde je penzije se ne mogu smanjivati. Penzija nije socijalno davanje, penzija je imovina. Znači, vi ste godinama odvajali u fond, u taj fond su ulazile vaše pare, odvajalo se od vaše zarade i to na kraju predstavlja vašu penziju, ona se ne može nikako smanjivati. Bez obzira na stvari koje stoje, ima dosta administracije, ima ljudi koji su i ranije bili u javnom sektoru bez neke velike potrebe, koji su imali visoke plate pa su time i dobili visoke penzije, ali se ne može smanjivati. Ja se izvinjavam, jeste 22% do 40.000. A 25%? 25%. Tako je. Tačno. To je u prosjeku preko 23%. Tačno, tačno. I sad uzmite, onaj što ima platu 80.000, njemu je na 55.000 skinuto 5.000. A penzioner koji ima 80.000 penziju, njemu je skinuto 14.000. Znam. I sad vidite kakav je tu razlika. Znam je trebno. Niko ne kaže. Pa, ja ne, ja apsolutno osuđujem tu odluku za smanjenje plata i penzije, ali penzije se ne isplaćuju iz penzijenog fonda, nego iz budžeta. Penzijeni fond je u krizi. To kad kažu penzije su stečeno pravo, znači da čitate penzije. Državni penzijeni fond, pazite, ljudi su uplaćivali za penzije, a ne za sebe, nego za one koji su to vreme bili u penziji. A sada, ljudi koji rade ne uplaćuju za sebe, nego za sadašnje penzionere. Mislim, to je socijalistički sistem koji je malo poremećen. Ali to nije sistem samo u Srbiji, to je sistem u Nemačkoj, to je sistem u Švajcarskoj, znači sve te zemlje imaju, to nije socijalistički sistem. On je pogrešan zato što dugoročno ne održi. Međutim, bez obzira na to, ako je neko tokom svog života odvajao doprinose, a odvajane su doprinose od plata, jel? Ima bruto zarada, pa je doprinos na teret poslodavca, pa doprinos na teret zaposlenog, to je odvajano. Sad što smo slupali penzioni fond, što je delom opljačkan, a delom je nestala vrednost time što smo kroz ratove 90. godina i kroz sankcije uništili privredu, pa je ono vlasništvo koje je penzioni fond imao u privredi nestalo, to sa penzionerima nema puno veze. Prema tome, penzija je imovina, bez obzira na to kakav sistem treba. Naravno, treba nam reforma sistema koja će uvesti ovaj sistem koji je sličan australijskom i kanadskom, da imamo socijalne i ekonomske penzije i onda ti znaš tačno koliko se odvaja, da znaš koliko ti je na računu i da onda dobijaš takve penzije nazad. Ja sam Vuković Miloš i radim u Vršcu, vam je Vršac dobro poznat. Imate i tužbu Donog Šljivića i to, pa sad imam oko duele s kolegama da spasamo... Kako misliš, ja njega tužio. E, ste vi njega lombardi? Ja njega, naravno. E, pa ajte mi objasniti malo to, pošto imam duele, pokušavam da im objasnim, ne kažem da ste vi tamo propastili... Sigurno, sigurno. Ja da kažem da nešto što ustečaju, ne može da se propasti... Imamo lokalnog, tamo je lokalni kabadahija iz SPS-a, zove se Šljivić, koji vodi lokalno komunalno preduzeće, koje je jedina... No, komunalno preduzeće koje je društveno preduzeće. Znači, sva komunalna preduzeća su javna preduzeća. Ovo je društveno. Gdje tako... je svo komunalno? Tu je i vodu, i kronizaciju, svašta... Pa to je komunalno, sve komunalno je doveo kod sebe. Pa je hteo da uzme i pivaru, pošto su neki ljudi interesovali za taj plac gde se nalazi pivara, to je znači jako jest u centru grada, pa su hteli da grade neki poslovni prostor, pa me svoje vremeno zvao na gradonačelnik, odnosno predsednik opštine, jeste taj, da mi objasni kako oni imaju investitora i da se ja samo složim s tim da oni to lepo poravne, da tu izgrade, tu će biti odličan, ja ga gledam i pitan ga je s tim normalno. Da mi priča, što pošto valja njima to izgleda logično da je takav način razgovaraju. E sad, oni su pivari navalili nepostojeće dugove i odveli u stečaj. Pa smo onda u stečaj uspeli da organizujemo proizvodnju.
Ja jako volim vršačko pivo, stvarno je dobro pivo. I napravili proizvodnju, počela pivara da radi. I onda su preko Privrednog suda u Pančevu, koji je jedan od najkorumpiranijih sudova u zemlji, uspeli da izvrstuju da sudija donese rešenje da zabrani pivari da radi. I oni su time zaustavili proizvodnju pivari. Onda su hteli da rasture tu imovinu, ja to nisam dao i taj deo smo zaustavili. Uspeli smo na kraju da uzmemo predmet da ga prebacimo iz Pančeva u Požarevac. Bila je velika gužva oko toga, ali smo uspeli to. A inače je ukrao dva magacina pivari koji se nalaze na Beogradskom putu, pa je onda dobio tužbu za to. Pa je u krivičnom predmetu osuđen onaj koji je prodao te magacine, koji je dao Šljiviću te magacine i to će na kraju da padne da se vrati pivari. Na kraju će se to sve raspetati, nažalost, zaustavljena je proizvodnja. Tako da, takvih lokalnih kabadahija imamo svuda. I oni su praktično zaustavili rad pivara. Smrtna kazna, pazite. Sada ste mislili sa Vajkartovom, to je najstarija, sad u zajedno. Znam, znam kako. 12 milijardi ostavljeno od Beograda. Znam, znam. Oni uvijek su pančili. I u Zrenjaninu, i u Pančevu su zatvorili pivaru, i zatvaraju svuda pivaru, to je, i to je stvarno, grozota. Inače, u Vršcu je bio Cofman, ovde je bio Weifert i njih dvojica su... Weifert je bio bolji od toga. Ja sam malo onako vezan za to Vršačko, ovo što sam bio tamo. Evo, gospodine, pa ćemo... Ja se našao... Ništa, ništa. Ovo je još... Imam crno na belo, čovjek nije da su bio konji smijer, ja sam znači bio direktor. To stoji u sporazumu, tako, i to je nešto što je u stvari predlog vlade Srbije, ne predlog MMF-u. Znači, ja vam ponavljam, vlada Srbije predloži nešto MMF-u, MMF to sagleda i onda se složi s tim ili ne. Znači, to treba svi da imamo na umu. Znači, vlada Srbije je predložila MMF-u da smanji penzije, da smanji plate, da uvede akcizu na struju, da otpusti nekih 5% u javnom sektoru i tako dalje. Znači, to je predlog vlade Srbije i to piše u tom sporazumu. To nije predlog MMF-a. MMF je to video i rekao, jel hoćete ovo da radite? Oni su rekli, hoćemo, dobro, ako hoćete to i to budete ispoštovali, mi ćemo vam dati, ne znam. A sad ćemo da ih pitamo da vratimo. Ne, to je sad pitanje, njemu se politički ljulja. Ja mislim da polako ljudi vide... A ne liče ove po nekim... Neće malo i mi nešto da radite. Ajde, bre. Dobro, dobro, evo sad vrtite. Molim vas, imam crno na belo, čovjek nije razdužio vojni šiljak. I tamo 20-30 godina oni to pronašli, prodali mu traktor, kamata na kamatu. Pa mi smo, to je najcrnji genocid sveta sa penzionerima. Ja sam imao 2500 maraka u dinarima, koji sam radio na opasnom mestu i za zdravlje i za život. Še je sada ljudje ginulo svaki godin. Tri mjeseca niko nije dobio, htio da radi na radnom mjestu kolege koji je dobio od zračenja rak mozga. Ovo je najstrnji genocid, ovaj gajim sve to da te ujede. Džabe smo ih školovali, samo smrtnu kaznu, ništa drugo ne vidio. Kradu milijarde hodene među sobom, ima novinski list, sudije, policajci, advokati, tužioci, Deoničarsko društvo, nestane milijarda zastara. Pa kako može zastari, pa ovdje je padala glava za jednu jabuku. Ljudi, ovo mora da se menja, mene baš, da izvijete, uskali me da meni 82 godine. Nije mi bilo jasno kako sam uopšte živ, gde sam radio, u kakvim opasnostima, nas sedmora, samo sam ja živ.
i pitali me kako jedini ti živa, ti si najviše najepo da idi. Original. Rekao, jedini nisam bio komunista. Rekao, nema komunista, fašista, demokrata. Ima ljudi, ne ljudi, pametni, glupi. I treba još nešto da naučimo, mi nismo ni pametniji ni gluplji od drugih naroda. Ma najpametniji smo i gluplji. Ma nismo, nismo ni lepši ni ružniji, mi smo kao ostali. Vi ste ministar, ali ja bolje znam dobro. Ono što je srce za čoveka, mi smo za ceo svijet. Najveći doprinos, što je čovek, akademac rekao. Najveći doprinos napretku čovečanstva, tri čoveka nedostižni su i nikad neće budu prevaziđeni. Tesla omogućio da ne budu centrali na 3 km, svaka 3 km male snage. Pupin je omogućio da ja moju čeku dok treknem dobijem iz Kanade, a mene je moj otac promio kroz ceo tamo Solunski front i sad sam ja kao zadnji iz njegove štafete da negodujem. Ta nesretna inflacija, čuli ste sigurno Luku Stevića, čelnik solunskih boraca, vidite ste uvek na čaru solunskih boraca. Znate šta je on meni rekao 62. godine? Meni je sam nešto godine slušao. Ma čekajte, bre, ovoj, kaže, inflacija je mnogo jahača, malo jahan, sve jak čovek. Ajde, da nastavimo sa pitanjima. Ne može. Mi smo penzionirali, ojajte, ja sam imao 2,5 maraka od mog priliva. A sad imam 40.000. O, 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 a bilo je mi glava od tobi 14 godina. Evo, vidite, hvala, hvala, možemo da završamo. Da završamo 14 godina manje rada. Hvala, hvala, hvala. Ovo je sramata, ovo su prostitu. Možete da čuvamo njegov. Ajde, ne, da. Da pokrećemo da. Te stvari. Ali to, znači, što se tiče Ustavnog suda, tu ne treba, to je pokrenuto već. Ono što treba je, svakom penzioneru su morali da uruče individualno rešenje. Znači, to se radi tako što se uputi zahtev da vam to dostave, pa ako vam ne dostave u roku, podnese se tužba Upravnom sudu. Kod nas na web sajtu imate formulare o tome, možete da uvodu. Može i neki da vam pomoći. I samo je više problem, da li smatrate da je Srbija ovako kako je mesto i da li će nam biti bolje u Evropskoj uniji? To je isto ključno. Ja prvo mislim da mi nismo maloletni, pa da treba da idemo nekom pod skute. Nego treba da gledamo gde su nam interesi, da prvo uredimo stanje u svojoj zemlji, a onda da pristupimo zajednicama drugih država i štitimo svoje interese time. Srbija, najveći spoljnotrgovinski partner Srbije je Evropska unija, daleko. Za naše porodične firme, male firme, velike firme su u Evropi, to je ogroman benefit da možemo da se povežemo. Da naša deca mogu da studiraju tamo, da imamo slobodan protok, to je takođe jako važno. Mi moramo prvo da uredimo našu zemlju, da ovde bude kako treba, da naša privreda bude konkurentna i onda su veliki benefiti od udruživanja sa, odnosno da budete deo takve jedne grupe. Ovako kako idemo, to je jedno veliko ništa. Naprimer, Kanada ima izuzetno dobru poziciju zato što se naslanja na Ameriku. Amerika je to ogromno tržište, ogromne pare, međutim, Kanada je pametna zemlja. Oni su umeli da naprave sistem i da od toga izvuku za sebe korist. Naravno i Amerika ima korist, ali za benefit svojih građana. Apropo ove što je gospodin rekao, stiže iz Fonda za republičku i penziono osiguranje odgovor na pitanje. Odgovor je naravno copy-paste na osnovu odluke i tako dalje, ovamo je to smanjeno. Majka mi je penzioner, tako da, mislim, to je čisto informacija. I za to postoji sledeći dopis koji treba se pošalje, tako da javite se, daćemo vam. Ništa, dobro, nisam ja to... Za majku. ...pomenu zbog toga, nego moj drugar Tomo i ja, nas je sramota koliko nam je to, kako ne kažem. To je zbog knjiga, profesor, mnogo ste blizu, povučete, ne? Da, šta, savjet, sugestije, nije savjet, nema ja prava da vama dajem savjete.
Vi ne možete da fizički postignete da obiđete sve gradove, opštine, držite ovakve tribine. Prinuđeni ste to radite zato što je cenzura jaka, nemate dostupa medijima i tako dalje. A i voli. A i voli, dobro. Naročito Vršaci pivo. Ima svaka opština, svaki grad ima i neke svoje, kako bih rekao, lokalne probleme koji se uklapaju u ono što vi pričate. Da ne čekamo da kao gospodin Nikolić, znači Zora tako, koji je postao, znači da je tako, dosta je bilo, je postala parlamentarna stranka, što je gospodin Nikolić pristupio, to smo saznali iz medija. Pa da ne bismo tako čekali da razni gospodine Nikolić iz raznih gradova postoji tako dalje, a da bi se što pre organizovalo za decembar mesec, neke lokalne pokrajinske izbore, eventualno proleće, to je procena nekog buduće stranke, kada će biti. Otvorite malo priču, pustite ljude u okviru te vaše... Otvorili, pustili, dobrodošli ste odmah. Znači, to je otvoreno, polako se i kanali komunikacije otvaraju da možete o lokalnim temama da govorite sa građanima. Znači, to je, pozivamo sve koji žele da se angažuju, da se uključuju. Trebaju nam ljudi, zato što imamo jaki kriterijume, znači ne može svako. Ne možete, recimo, uprljani političari ne mogu. Kogod je bio u tom sistemu, jednostavno ne može. Mi nećemo mešati čisto sa prljavim, mora da ostane čisto. To je razlog zašto smo krenuli ovo da radimo. Mene ništa drugo i ne interesuje. Tako da, poziv i vama i svima da se uključite, treba da pravimo i listu za izbore u Pančevu, zovemo sve kredibilne ljude. Treba će nam kontrolori na biračkim mestima, treba će nam koordinatori i treba takođe da se piše o problemima Pančeva, recimo problemima zagađenja i šta su rešenja tih problema. Treba da budete glasni o svom gradu i o svojim stvarima koje vas najviše muče. Ja imam jedan predlog. Dobro, ajde, mi završimo tribinu pa ćemo posle. Da vam se zahvalim svima što ste došli, hvala, meni je bilo izuzetno. Treba nam, mnogo nam je važna vaša vibracija.